Pazi, snimali od iz. Danas ćemo u kreativu napraviti ono koće nisam završio u preživljavanju, ali ćemo završiti. Sad ćemo u kreativu napraviti mašinu koja puše vatrene strele. Prvo vam treba lava. Možete dobirati bilo koji kamen odavde. Ja ću uzeti ovaj. Treba vam ovo. To ću uzeti. Treba vam ovo. I to je to. Da, jeste. To je to. I strele me treba. To pričaju oni. Čutite! Čutite! Dobar. Sad ćemo uzeti strele. Eto ga. Strela. Sad možemo lava. Dajmo, on to bataj, bataj. Možemo početi, jel? Kaka si? Odi ovamo kod tvoje tate. Ajde, ovdje ćemo pored. Otim, jode. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ne možda budi rašu ješte te. Neće! Stavljamo dispenser. Jeste, dispenser. Na drugu stranu. Ovako. Tako. Onda ovo zatvaramo. On tu ovako povišemo za ovoliko. Beži kod babe, oči da te ujede. Beži kod tvoje njegove. Odi kod babe. Onda ovdje ovako. Pa neće njegovo je. A to je njegovo. Neće da ga diram da ga ljudi. Možete i malo manje. Ne njegovo ne diram. Pa neće da uzmem. To oni pričajmo. Čemu jedan ne? Jedna komišnja. Uči mi tvoje. Izvinite, spani smo toga. Eto ga. Onda ovdje sipamo lavu. To nije tvoje. Gdje sam još neki materijal, nije samo lava. Ovo je to. Nemoj da mu diraš. Opa! Miren! Ne, pa ti ne zazivaš, Olena. Pa ne mogu da budem. Pa ne treba ti, to je ono sve vatalo zubima. Beži, to je prljavo. Zubima vatalo, igraš s tim, to čekaj to, pa posle staviš ruku. Beži, beži. Neće, nemoj da diraš. Imaš ti tvoje. Aha, treba sam tako. To oni pišu. Ne možete da se čudite. Pravi čudo ovdje. Ne mogu. Nemoj. Sad će dođe majka. I kako reži, pusti mu, to je njegovo. Daj mi. Čekaj, plaćaš ti kad ti uze kika lupku? Plaćaš li kad ti uze kika lupku? Plaćaš? To nije trebao tako. Plaćaš. E, tako i on je da njegovo. E, da tako. Tako je trebalo, brate. Babina kika. Eto ga, sad ovo ovako zatrpate. Ćutite! Izvinite zbog toga stvarno. Ona laje na njega. Onda ovo uzmimo ovde. Ovo ne da. Onda ovde. Pa zna da je to. Onda ovo stavimo ovde. Ovo ovde. Onda vam treba redstone. Ovdje ću čuvati ribicu i da te otkine da jede. I jedna poluga. Ja ne mogu da te gledam. Onda reži... Onda reži sam stavite ovdje ovako, ovako, ovako. I otkine ti ribicu. Možete ga i tu, ja ću ga stavim ovdje da bi vidio kako radi ovo. Ovo tu neka beže. Da li je dobro ili ne. Koji da beži mi to? Šta kaže? Eto ga. Sad napunimo ovdje strele. Bilo kako sam to. Kako sam to. Da je ovo čokoladno mleko sigurno da sam pila. Zajtonirate mi moje kuće malo. Moj dečko lijepi dečak. Moj dečko, dečko, dečko. On je dobar. On je dobar. Imo. Da imamo kako radi ovo moje. I piješ kiri kaki. Da, i gremo da radi. Su vidjeli? Da, divno. Divno napoli. Vidite. Sad imamo i tu mašinu. Super, ljudi. To su redke kutiki proteo. Pozdrav, ljudi.
ostavite lajk. U drugoj epizodi ćemo praviti zamku za zombije. I pišite u komentarima. Eto, ovo drvo ću... Tako, to. Idemo u našu. Ovo kuće nisam... To će biti zamka za zombije isto. To malo sve se piče. Eto, imamo sve. Pozdrav svima ljudi.